Izložba Bata u 90 slika koja prikazuje život i rad velikog srpskog glumca Velimira Bate Živojinovića nakon obilaska Srbije predstavljena je i u Kini. Da je Valter u ovoj zemlji i dalje veoma popularan, govori veliko interesovanje za ovu postavku. Uživo iz Pekinga sada nam se javlja direktor Borbe, koji je jedan i od organizatora ove izložbe, Andrija Jorgić. Gospodine Jorgiću, hvala što govorite za jutro. Dobar dan svima. U studiju, dobar dan svim gledalcima televizije Prva, evo mi se nalazimo u Pekingu. Doduše, trenutno nismo na izložbi, izložbu smo otvorili. Evo smo ovde na jednom predivnom jezeru, Peking je predivan, Kinezi su mnogo dobri, srdačni, a ono što je nas okupilo, to je da smo ovde u Pekingu preksinoć otvorili izložbu Bata u 90 slika u našem kulturnom centru Ivo Andrić, koji se nalazi u jednoj kulturnoj koloniji, gde se nalaze i drugi kulturni centri, ali iskreno da vam kažem, nekako onaj naš kulturni centar, ako nije po dimenzijama najveći, nekako je najposećeniji, najbolju dušu ima, najbolje ljude ima tamo. Tatjana vodi to, fenomenalno direktorka, a ja sam sa svojim mladim timom, evo koji smo danas ovde malo na ovom jezeru, prošli sve to, instalirali, puno se Kineza odazvalo pozivu, iako je ovde znamo i praznik, da ovde sedam dana bukvalno ništa ne funkcioniše, ništa ne radi, a mi smo uspeli da ih okupimo oko Bate Živojinovića. Znamo da je film Most i Valter brani Sarajevo, da su to dva filma koja su onako ostavila veliki uticaj. Kažu da su najgledaniji u istoriji kineske kinematografije. Preko 11 milijardi ljudi je videlo te filmove. Imajući to u vidu, Andrija, kako je interesovanje uopšte za izložbu i eto baš to, da li se Kinezi i dalje sećaju Bate i na koji način ga i dalje doživljavaju? I kako i mlađe generacije doživljavaju Batu? Pa to je ono upravo ovi, što kaže vremešni Kinezi, pamte Batu po filmovima Most i Valter brani Sarajevo, a mi upravo i našim dolaskom ovde i sve ovo što činimo, želimo da i mladima to nekako približimo, da im Bate bude razumljiviji, da znaju šta je to bilo nekih godina, da je Valter obeležio pre svega odrastanje njihovih roditelja. Tako da je reakcija fenomenalna i u sve ovo što radimo i kao država i to naše čelično prijateljstvo. Kinezi vole da pokažu kad ih pitate, kad im kažete za Srbiju, svi znaju. I svi pokažu ovako, Srbija i Kina, da smo potpuno braća, znači da nema greške. A znate da smo morali brata da zatvorimo od kulturnog centra koliko je Kineza želelo da vidi izložbu, jer su samo sa pozivom mogli da prisustuju svečanom otvaranju. Bili su tu predstavnici i Bosni i Hercegovine, njihove ambasade, čovjek koji je zadužen za kulturu, naravno i naše ambasade i svih ostalih koji su bili tu zvanice, uz naravno Miljka Živojinovića, sina legendarnog našeg doajena srpskog glumišta. I pravo da vam kažem, puno mi je srce, zato i želim da vam se zahvalim što ste nam omogućili da se uključimo na televiziju Prva i da prenesemo naše impresije i sve ono što sigurno zanima i naše ljude u Srbiji i kako je raspoloženje kineskog naroda, svakako i ono što smo prikazali, a to je Bata u 90 slika. Kod kojih slika se Kinezi najviše zadržavaju? Šta im je najinteresantnije? Mislim da je ona fotografija, tu je negde i u čelu naše izložbe, gde je Josip Broz Tito, gde se Bata pozdravlja sa Titom. Znači, koji god je Kinez ušao, pokaže prstom i kaže Tito. Znači, prepoznaju Batu, prepoznaju... Čak sam se iznenadio za Milenu Dravić na jednoj fotografiji, da su prepoznali, da znaju ko je Milena Dravić. Prema tome, puno toga što smo mi uradili kao jugoslovenska, sada srpska kinematografija, naši glumci su ostavili utisak ne samo u Kini, nego širom sveta. Ali ovo što mi radimo ovde i što ćemo raditi u narednom periodu, svakako da pokušamo da ovoj mlađoj populaciji ovde, koji žele da upoznaju Srbiju, žele da upoznaju tradiciju, istoriju, našu kulturu, da jednostavno pokušamo i da nađemo načina kako to da približimo. Možda je ova izložba jedan od načina, ali mnogo im se sviđa, recimo, narodna nošnja Srbije. Evo sada, dok ovde idemo ovim brodićem, pa su nam prišli ovde policajci, ovi kineski, videli su da smo mi raširili srpsku zastavu i kad smo rekli da smo iz Srbije, znači, bukvalno su nas pozdravili sa onim njihovim pozdravom, čelično prijateljstvo, čak su digli tri prsta u znak podrške nama i treba da nastavimo te odnose. Kina je svakako zemlja koja to zaslužuje i nismo ni svesni koliko nam u stvari stvari u narednom periodu omogućavaju, a mi ćemo se da to čelično prijateljstvo boriti onim što mi najbolje radimo, to je kultura.
Andrija, hvala mnogo na uključenju i na prenošenju eto, te postavke, tačnije utisaka o samoj postavci izložbe Batu 90 slika. Verujemo da će i tekako biti dalje posećena i kad se sve završi pričat ćemo još o svemu tome. Hoćemo i hvala još jednom. I mi ovu izložbu ne vraćamo za Beograd, to smo pričali i tokom prethodnog gostovanja. Ovu izložbu poklanjamo našem prijateljskom kineskom narodu, da im ostane ovde, pa neka i oni kad mi nismo prisutni slobodno izlažu, neka se hvale Batom Živojinovićem, svakako i mi imamo čime. Tako je. Hvala mnogo, Andrija, veliki pozdrav.